Kategorija porodični posao, uspešan, priznat. Bob's Secret, spoj tradicije i iskustva. Porodični posao, rad sa ekskluzivnim kolekcijama, sa akcentom na negovanje kože glave i rast kose. Posle višegodišnjeg rada, iskustva i korišćenja raznih preparata, shvatio je da sve probleme oko kose treba tretirati iznutra, a ne s polja. Efekti su dugotrajni, posle duge potrage nađena je adekvatna formula. Cilj je ponuditi kupcima ono što zaista im treba. Bitno je bilo zadovoljiti najviše standarde i kvalitet i efikasno se boriti za očuvanje korena kose i izvršiti prevenciju protiv ćelavosti. Evo ga novi klijent. Dobili ste prvog klijenta, gospodin Bob Kovačević, Bob Secret. Dobro večer svima. Prvo da čestitam svima koji su večeras u svojoj sali. Ja neću mnogo da dužim ovom pričom, ova priča traje već 3 generacije. Lepotu kose su mi preneli i ljubav kosi prema kosi moji dede i baka, otac i majka. Ja sam otišao za Pariz, završio Minetu školu i trudio se celog života da ispoštujem pravila moje porodice, da je kosa najljepši ukras koji se ne može kupiti. Zato ga treba čuvati. Međutim, vremena su se promenila, svi imamo manjka vremena za sebe, a pogotovo za kosu. Zatim, možemo da kupujemo svakakve preparate, kod frizera gubimo vreme, trošimo vreme. Ja sam se odao suplementu i verujem da je suplement ipak najbolje rešenje, ne gubimo mnogo vremena, uvek imamo pri ruci i možemo da ga koristimo 2 puta dnevno, konkretno u suplementu. Da li vam treba promoter? Volonter. Hvala. Hvala vam najviše, gospodine Kovačević. Čestitke za Bob Secret.